Zdravo, dragi moji, drage moje, dobro došli u još jedan... Ovog puta nije mi kako to treba, ovog puta dobro došli u još jedan video. ovoga puta ćemo razgovarati o... Australiji. Ta-na-na. Ovo, šta mislim? Mislim, ne šta mislim da ćemo razgovarati o Australiji, šalim se ovako kako sam sve to izgovorio. Razgovarat ćemo o Australiji. Pa sve ono što mi padne na pamet, pa da, prosto moj doživljaj, moje iskustva, my first impression, my, ono, prvi utisci. U stvari, ja ću vam pričati sve ono kako sam ja doživao prosto sam taj put u Australiji i boravak u Australiji. Eto, tako da, koga interesuje, ostanite uz ovaj video koji će verovatno biti... Vidjet ćemo, o tom potom. Mislim da će biti sigurno iz... mislim da će biti sigurno. Mislim da će biti iz dva dela. Ali sad kad imam da pričam, pa ću onda vidjeti kako će se razviti situacija i koliko će se to trajati, da vas ne smaram u jednom videu jako dugo. Pa ću možda podijeliti u dva dela. Ali o tom potom. Nego da počnemo. Mislim da smo u jednom od videa koji sam snimao, mislim da su to bili ono sabiranje utisaka 2016. Sećam na godine. mislim da sam tu spomenuo da je prosto ovaj put u Australiju bio definitivno i ostvarenje mog sna. Ono još da sam bio klinac. Tako da eto sa tim bih počeo da ono ipak što kažu, nikad ne reci, nikad želje se definitivno ostvaruju, samo je pitanje koliko ste strpljivi i koliko željno želite, koliko jako želite da vam se nešto ispuni u životu. Ali uporno se definitivno isplati. Znači, budite strpljivi, budite uporni, stremite ka onome što želite i prosto kada takvu energiju odašiljete u kosmos, kosmos vam vraća istom merom i definitivno mora da se desi nešto lijepo. To je neka moja... To je neko moje objašnjenje. Tako da, da, mislim, ko čeka taj očeka i načeka se naravno, ali je slatko kada se ispuni definitivno. Znači, sam put je bio ispunjenje mojih snova. Jako veliku želju sam imao da odem u Australiju, da posetim Australiju, da vidim Australiju, da doživim Australiju i taj san ili želja mi se ispunila. Sam put u Australiju, ajde ovako prvo da kažem da nije jeftino, ali godinu i po tome i više sam radio bez godišnjeg odmora, štedeo paru na paru, jeo koskiću, kačanak, pušio najgoru krđu i šta sam uštedeo? Šalim se. Ali je stvarno tako bilo, znači više od godinu i po dana sam radio bez godišnjeg odmora i stvarno sam štedeo svaki dinar, ono ništa kupovao, nisam sem ono što se mora, jel? I skrckao nekako pare za put, uz pomoć prijatelja naravno. I put samo u Australiju je koštao, povratna karta avionska je koštala oko 1700 dolara. To je, slagat ću vas, nekih 1200-1300 evra. Put je trajao 22 sata. Nisam sad 100% siguran, ali mislim da je tako, neki 99%. Znači, išli smo sa Etihadom. Etihad Airways. Smo išli od Beograda do Abu Dhabija. U Abu Dhabiju smo imali pauzu 2 sata. I onda smo iz Abu Dhabija također Etihadom išli s onim duplim avionom na sprat. Smo išli... Taj put je trajao od Beograda do Abu Dhabija 6 sati i onda smo od Abu Dhabija do Melbournea išli, putovali u stvari 14 sati. Tako nešto u cugu, da.
I mislio sam, s obzirom da se prvi put u životu vozim tako dugo avionom, znači nije mi prvi put da se vozim avionom, ali tako dugo mi je, jeste prvi put. I slušao sam ono jet lag, ne znam, dok se ne navikneš, dok se ne adaptiraš, ono, ne znam, gomilu ti kao propratnih stvari koje ti se dese, koje osjećaš ovaj, posle toliko dugog puta i prosto boravka u vazduhu. Ja nisam imao stvarno nikakvih problema. Bilo mi je ono malo dok sam se privikao prosto na spavanje, što znam, prosto naviknem vam organizam i posle dok se ne adaptira na, prosto novu situaciju, novu vremensku zonu, novo, sve novo, ovo i treba malo vremena definitivno, da mi se sve vrati u normalu, je trebalo možda nekih prvih 3, 4, 5 dana, tako nešto. Ovaj, ali međutim, to stvarno sad neke sitnice, ništa nije bilo sad nešto strašno jako. Tako da, eto, to je bio put. Nešto, bilo kao lakše da vam prenesem sve to što sam zamislio da vam prenesem, sam pravio kao neke teze u sreščici. Pa ćemo tako ići nešto redom ili ne redom, vidjet ćemo. Ovaj, tako da, eto, taj prvi neki segment puta sam već ispričao. Sam dolazak tamo, pa ne znam kad me, kada su me pitali kad sam stigao tamo šta očekujem, šta sam očekivao prosto kad sam došao u Australiju, ja sam rekao da sam očekivao da vidim kengure kako trče pored mene. To je neki moj, ono, kao doživlja, jel, šta mislim, ono, kao Australija, ono, prvo što mi padne na pamet kad kažeš da Australija je veliko prostranstvo, ogroman kontinent, priroda, životinja na sve strane, ovaj, to je nešto što je neka prva asocijacija na samu reč Australija, ovaj, i prosto to sam tako i rekao, ono, kao to sam očekivao, prosto, međutim, toga nije. Odmah da vam kažem. Znači, koale i kengure sam video jedan u zoološkom vrtu. Dobra, nisam, mislim, stvarno je ogromna Australija, nisam ja obišao ni, ni 0,1% Australije. Ali ovaj, to što sam obišao, prosto ništa nisam video od životinja, kažem sem u zoološkom vrtu. Ovaj, nego da se vratimo na početak, da, on je neki prvi utisak kada sam stigao tamo, jeste, da mi je sve nekako bilo zbijeno. Znači, kuće zbijene jedna do druge, kažem, tolika Australija, toliko prostranstva, toliko praznog prostranstva, ovaj, i to još nije ono sad da je nešto sad tu pošumljeno ili ne znam da je neka priroda, nego prosto samo trava, ledine, brda i doline, ovaj, kuće su toliko zbijene, no, mislim da kad pogledate ono kako su prosto sagrađene te kuće, vam je prosto kao da, kao da su sa komšinom živite u istom dvorištu, bukvalno tako, znači deli vas otprilike drvena taraba, znači to je ko i da ne nemate ogradu, ko da ste jedno s drugim živite zajedno, samo što su u različitim kućama, jel? Ovaj, tako da, to je nešto što mi je bilo onako apsurd, kao tolika zemlja, a sve toliko zbijeno. Mislim, prosto i te uličice su i maleckije i mislim, da bukvalno ta naselja van grada koja su, ono kao kad idete malo kolima od samog centra Melbourna pa na bilo koju stranu, ono ne znam, 20 minuta, pol sata vožnje, 40 minuta vožnje, sat vremena vožnje, nije bitno. Sva ta naselja su onako filmski i tipski građana. Ovaj, kad kažem filmski i tipski, ono mislim, onako ulice otprilike iste, širine, iste dužine, razmak između kuća iste dužine, širine, trotoari ispred kuća, travnate površine ispred kuća, prosto sve je to onako po PS-u građeno, ovaj, što se meni lično ne sviđa, ja sam individualista i volim različitost, to ste verovatno i mogli da skontate po mom YouTube kanalu i po meni samo. Tako da, mi je to nešto, što mi je prvo zasmetalo kada sam stigao tamo, jel? I mislim da to nešto, da to je jedino što mi smeta tamo, je to da to tako po PS-u. Onda sam, odmah sam morao da pitam da li to zakon nalaže da
tako mora da se grade kuće ili naselje ili šta ja znam, i to što su, svakom je kuća, kad imate plac, to je dvorište, i sad kuća je odmah sa prednje strane dvorišta. Ovaj, i tako je svima. Znači idete kuća, garaža, garaža, kuća, kuća, garaža, garaža, kuća, kuća, garaža, garaža, kuća, kuća, i tako. Znači, cela ulica sa leve i desne strane je prosto tako koncipirana. Znači, ja rekao, zašto, da li je to tako po zakonu? Znači, kompletno uređenje je država tako propisala, znači ovde mora da se nalazi, znači plac ima, možete kada imate kakav god hoćete, kuću možete da imate kakvu god hoćete, ali kuća mora da se nalazi na tom placu, na ovom mestu, garaža mora da se nalazi na ovom mestu. I onda su mi objasnili da je to u stvari stvar opštine. Znači svako naselje propisuje drugačije, ima drugačije standarde. Ovo, tako da, i ako odstupite od tog standarda, opština ima pravo da vas opomene pismenim putem, da popravite to što ste uradili, da to prosto ne odgovara konceptu samom tog naselja, i ovaj, i to je nešto što mi smeta tamo. A sad kažem, opet, par naselja sam obišao dok sam bio tamo, nisam išao mnogo daleko, odstupao stvari od toga gde sam bio smešten, ali gde god sam bio, svuda su imali tako neki tipski. E sad, nije svuda bila kuća napred, nego negde je mogla kuća da bude nazad u dvorištu, da imate samo napred dvorište. Druga stvar koju, sad sam ovaj prešao jako brzo, ali svakako sam završio sa ovom temom, nego dok mi ne pobegne misao. Druga stvar, kad smo već kod kuća, jeste da ljudi tamo mahom nemaju ograde oko kuće. Znači imate ulicu, to jest asfalt, imate zelenu površinu, imate trotoar i počinje vam dvorište, to jest da li trava ili drveće ili cveće od vaše kuće, koja je ispred vaše kuće u stvari, što je u stvari kao u sklopu vašeg dvorišta, ali nema ograde, nego bukvalno vam je samo to tako, to travna, to ispred kuće i ulazite u kuću, dolazite do vrata. Ili, ako ima ograde, onda je ograda ovolika, znači bukvalno 50 cm otprilike visina ograde. To je čisto, eto da se ogradi, znate, ovo je ulica, a ovo je već moje dvorište. I kada smo već kod kuće, i kod dvorište, i kod ulice, s obzirom da sam poručio taj ring light, o kom ste gledali, vjerovatno u prethodnom videu, pitam prosto, pošto sam video poštara, kad, ono često sam vidio u stvari poštara po ulici kako raznosi poštu, i jako mi nego što nisam slikao kako to izgleda, pošto mi je onako bilo baš simpatično, na motoriću je poštar i onako ima žutu neku kacigu kapu, ima onako velike žute torbe, dve prebačene sa zadnje strane sica i i jednu veliku nazad, znači ima tri u stvari kao velike žute torbe i onako ide od kuće do kuće, raznosi poštu i uglavnom imaju ta poštanska sandučeta, imaju poštansko sanduče i imaju onako onaj krug gde ubacujete reklamni materijal. I sad, s obzirom da je moj ring light, videli ste koliki veliki, to definitivno nije moglo da stane u tu torbu. Rekao sad, kako raznose te veće pošiljke? Onda su mi rekli, naravno, kombi, što negdje bilo je logično, jel? Plauša. Rekao, okej, sad vidim da nemate, pošto su oni tu gde smo živali, te tri nedelje, oni imaju ogradu, isto malecku, i kapiju, naravno, i sad nema zvonce na kapiji. I rekao, sad kako poštar koji dolazi da vam donese pošiljku, znači ne poštu koju ubacuju u sanduče, nego pošiljku neku veću, kako vas on dozove? Mislim, ne vjerujem da stane pred kapiju i viče, ej, alo, ima li koga kući, stigla vam je pošta, bla bla, jel? Nego, rekao, kako onda, znači, pa kao, ima pravo da uđe unutra, znači kapije se ne zaključavaju, kapije su tu samo radi reda, radi odnose i radi reda, što bi rekli. Znači, poštar ulazi u dvorište, dolazi do vaših vrata i onda vam zvoni na vrata ili lupa ili kuca ili šta god, ili ostavi samo ono kartonče da ako vas nije našao kod kuće. Znači, ima svako pravo da uđe do vrata kroz dvorište, jer se prosto kapija ne zatvara.
Mislim, ne može da vam ostavi na ulici paket. Ovaj, tako da, eto, to mi isto bilo onako... Mislim, šta će vam onda ograda? tako da niko, da, niko prosto nema na ogradi zvonce da možete da zaključate vašu ogradu i onda kad neko zvoni da izađete napolje da odključate ogradu i primite pošiljku, nego bukvalno dođe vam do vrata. I ima svako pravo da uđe u dvorište. Ovaj, eto, to bi bilo taj deo što se tiče kuća i što je ono što su moji prosto prvi utisci ili ovaj, first impression. Ovaj, gde bi mogli dalje? Da, mislim, generalno u uređenju svega toga okolo, kuće, putevi, ta okućnica, trotoari, mislim, to je sve, ja ne znam da li treba uopšte pričati, mislim, u svijetu generalno to sve lepo sređeno, uređeno, nema rupa, nema prljavog, mislim, ponegde ima neki papirić, naravno, ali ništa, ono, to je sve sređeno, sve počišćeno, sve, jedino što onako, što generalno negde nije lepa slika je zato što ako ima jako puno sunčanih dana u toku godine, jako malo zelene površine ima zato što se prosto se isuši. To je jedino čini mi se neka mana generalno Viktorije, ovaj, kao države, je da je jako loš ozonski omotač iznad i jako prži sunce. Znači ja sam dva dana bio na plaži, drugi dan sam se mazao faktorom 50 i spržio se gde god nisam dobro namazao, znači bio sam na tufne otprilike crven. Ovaj, da, mora jako da se pazi što se tiče sunca, to je onako mana. Sad ne znam da li je, nemojte me držati za reč, da li je to u kompletnoj cijeloj Australiji ili direktno baš vezano za Viktoriju kao državu. Ovaj, ali da, eto, to je nešto što je onako lepo kad vidite zeleno. Mislim, bar meni, ja volim prirodu, volim životinje, volim zelenilo, volim i onda mi ono, nije da je ružno, ali ti je žao bude. Zašto se sad sve to sušilo? Mada ovaj, mi smo imali sreće, pa nije bilo jako puno sunčanih dana pre što ćemo mi doći, pošto je leto negde tek počelo, ovaj, tako da je bilo onako jako lepih pejzaža, što bi rekli. Ovaj, znači, to je bilo to što se tiče puteva, čistoće. Najveći trip kada sam stigao u Australiju je bila definitivno leva i desna strana. To mi je bilo onako baš strašno. Mislim, ne mislim strašno da sam se uplašio ili šta ja znam. Nego negde mi je onako, prosto po defaultu valjda radite, već ono kao ovde sedete u kola, idete levom stranom, desnom stranom, vamo tamo. Prvo kad sedem u kola, pa uvek krenem tamo na suvozačevo mesto, odnosno u Australiji vozačevo mesto. Ovaj, i najveći u stvari trip mi je bio kada se skreće, recimo iz trake u traku, ili sa manjeg puta skrećete na put, ili sa puta skrećete na manji put, to jest u ulicu, ovaj, gde treba da skrenete. Sve mi je bilo ono kao sve se zdržao, kao koči kućaš, pogrešna strana. Ovaj, tako da je stvarno, mislim, trip je onako dok se ne navikneš, kao stvarno mi je za to trebalo onako sigurno nedelju dana dobrih da se opustim, da ne razmišljam ono kao je u pogrešnu stranu ulazim, ne, nego da se adaptiram prosto na samo skretanje i vožnju, jer kao sam naravno i vozio sa leve strane volan i, ovaj, i levom stranom puta, jel? Tako da nije ništa strašno, sve se čovjek živi se čovjek na sve navikne, što bi rekla Cica u pesmi. Ovaj, tako da sam se i ja eto navikao na to, ali to mi je bio čini se najveći trip u Australiji. Šta, ono šta, šta, sve što sam vidio, sve što sam doživio, to mi je bilo onako... BUM! Ovaj... Tako da, eto da, šta bih još mogao kažem? Da, što se tiče tih životinjica, ovaj, stvarno nisam, ono, kažu da treba obratiti pažnju na obuću ako ostavljate napolje, da ne znam, možda u tim nekim ruralnim delovima ili seoskim delovima Australije, ali ovdje smo mi bili, stvarno nikome nije opomenuo, nije da pazim na to, prosto vidim da ni ljudi koji žive tamo ne obraćaju pažnju mnogo na to. Ovaj, I da, jedino što, eto, od životinja što sam video da leti svuda redom jesu papagaji. Eto, to je, mislim da sam i fotografisao ko me prati na da li Instagramu ili Facebook stranici, ovaj, sam i objavio par sličica sa papagajima na krovu. Ovaj, oni se i čuju i vide, ovaj, to je jedino od životinja što sam uspio da vidim ovako
live i da trči oko vas, to jest leti. Ovaj, nažalost, moju veliku, mada da, otišao sam u zoološki vrt, ali zoološki vrt mogu da vidim i ovde kod nas ili gde god da se, da odete, možete otići u zoološki vrt. Tako da bi to nekako onako bilo, nije sad, ali ono, bilo mi krivo što prosto nema malo više tog životinskog svijeta kod mene. prosto, jel ja volim životinje. Ovaj, tako da, da, jedino leto što od životinja jesu papagaji. E sad, klima kao klima, se nisam nešto mnogo iznenadio. Sa klimatskim uslovima u Melbourneu, jer sam, su me negdje upozorili ovaj, za klimu, pogotovo u Melbourneu, da ono treba vam, u kolima definitivno morate imati jakno, morate imati kišobran, a krećete od kuće u majske razliju kao i u šorcu, naravno. Ovaj, da se jako brzo menja klima, da nekad oko dana, a to je baš vezano za Melbourne, da, ovaj, da u toku dana vam se promeni, ono, otprilike tri godišnje doba. Sem snega, sve živo vas može zadesiti u toku dana. Ovaj, i dešavalo nam se to, mi smo bili u leto, negde sredina leta, početak sredine leta. Ovaj, dešavalo nam se da noći budu hladne, da se prosto pokrivate u kući sa jorganom, da jutra budu hladna, da kad izađemo napolje da pijemo kafu, recimo ujutru, morate obući dugačke rukave i trenericu ili duks ili šta god, jer bude onako baš sveže i friško. Ali opet, s druge strane, to bude pola sata i posle već počne da greje. Preko dana dođe do 40 stepeni, kad ste blizu mora se ne ostati toliko koliko kada ste malo bliže unutrašnjosti, ovaj, jer naravno, prosto asfalt se upali, tako da je mnogo i toplije, ovaj, ali nije velika vlažnost vazduha, tako da i na tim temperaturama nije strašno. Oni koji žive tamo kažu da je strašno kada duva vetar i kad je tako toplo, jer onda i taj vetar bude jako težak i sparan i prosto se jako teško diše i dobijete utisak da je još veća temperatura i da je još teže prosto napolje zaboraviti. Tako da, to je to nešto što se tiče klime, leti, to leti, zimi ne prelazi, retko kad prelazi ispod 10 stepeni, znači zimi od 10 do 15 stepeni uglavnom temperatura, tako da to je nešto što se otprilike nas tiče idealna temperatura. Ovaj, to bi bilo to što se tiče klime, puto tamo to smo odradili. O kućama sam vam ispričao sve, leva, desna strana, da, ovaj, i razdaljina. Što se tiče razdaljine, mislio sam da će mi to negde biti, da, eto, vidite, apsurd, da opet nisam uopšte razmišljao da će mi biti problem leva, desna strana puta i volana, nego sam mislio da će mi biti razdaljina, to što je sve daleko. Jer, pogotovo mi Novosađani smo navikli da živimo ušuškano. Kad kažem ušuškano, mislim, da nam je sve blizu. Znači, prosto, Novi Sad, koliko god bio veliki ili drugi grad u Srbiji po veličini, ovaj, je mali. Znači, vama sa jednog kraja Novog Sada na drugi kolima treba plafon 20 minuta. Plafon! Znači, ako nije gužvo sad, vi možete stići za 10 minuta. Ja mislim, peške možete obići s jednog grada na ovog sada na drugog za otprilike sat vremena. Mislim, ovaj, bar ja. Jer ono, išao sam iz centra do Novog naselja peške i trebalo mi je nekih 45 minuta. Ovaj, tako da, je stvarno sve blizu, sve vam je tu. Znači, ako ste živite na Novom naselju, sve imate, ne morate uopšte ići do centra. Ako živite u centru, sve imate, ne morate ići uopšte na bilo koji drugi kraj. Isto tako, bilo koji deo Novog Sada, prosto ne morate ići nigde da, ako vam nešto zatreba. Da li pošta, da li banka, da li policija, da li mesna zajednica, da li radnja, da li tržni centar, da li šta god. Znači, u svakom delu Novog Sada imate po nešto od toga, ovaj, ili vam je na 5-10 minuta peške, a da ne kažem da je taksi toliko povoljan u Novom Sadu da vam se nije izbliži prilike da palite kola, da za 200 dinara možete otići s jednog kraja grada na drugi.
malo karikiram, ali je stvarno sve blizu i sve ukruškano, vi zgrada, ako vam nešto zatreba, možete se ići dole u prodavnicu i vjerovatno, gle čuda, ćete imati prodavnicu u samoj vašoj zgradi. Tako da sam mislio da će mi tad, i ja prosto, eto, bezmalo 40 godina živim u Novom Sadu i živim takvim načinom života. I mislio sam da će mi ta razdaljina tamo, vi do prve prodavnice ili tržnog centra morate paliti kola i morate ići, jel, to sad sve zavisi gde se nalazi, ako živite blizu tržnog centra, naravno ne morate, ali mahom vam treba sigurno pola sata da odete do prve prodavnice kolima. Znači vožnje pola sata. Ovaj, a peške, prosto ne možete ići peške. Peške možete prošetati psa oko, u kvartu. Mislim, to je ono što možete u peške uraditi. Ovaj, tako da kad odete u Australiju, prvo što treba da kupite jesu kola. Jer bez kola ne možete ni stan da naćete. Tako da, definitivno sam mislio da će mi ta razdaljina biti problem. Jer prosto kad naviknete na jedan način života, sad kad odete tamo, sve vam je daleko, sve morate paliti, za sve morate paliti kola, ali nije. S obzirom da su putevi okej, da se vozi kulturno, da vam je sve to autoput malte ne, ili ono put sa od minimum 2 pa do 4-5 traka, ovaj, nema gužve, mislim ima gužve naravno kada je špici, kada se vraćaju ljudi sa posla, mnogo više automobila ima, ali to nije ništa strašno, ovaj, jer prosto imate toliko traka, tako da se sve to nekako brzo odvija. Ovaj, tako da, mislio sam da će mi to biti problem, ali nije, definitivno. Sve mi je to nešto brzo. E sad, opet ograđujem se zato što ja sam bio 3 nedelje. Ja smo mi 3 nedelje provodili dosta vremena u kolima. Ti kada živiš tamo, ne provodiš toliko vremena u kolima. Jel, mi smo obilazili mnogo stvari i onda smo nosto cirkulisali u kolima i čak mi eto ni to nije toliko smetalo, a kontam ako ono odete do posla, vratite se nazad, mislim 6 sati, 8 sati ćete raditi, nećete biti u kolima koliko smo mi svoje vreme provodili u kolima. Ovaj, tako da mislim da ni ta razdaljina nije ništa strašno, ovaj, jer prosto vezani ste za kola, jel? Tako da, eto, to je to. Putevi, dobro, to smo odradili. Sad, šta bi mogao, da. Ljudi moji, Australija je nebo i zemlja. Ako se poredi sa Srbijom, ne može da se poredi, ali ajde, kad bi poredio, prosto nebo i zemlja. Ja kažem, ja nisam, nemojte pogrešno da me razumete, znači definitivno sam sa sve 4 na zemlji, iako ponekad malo sam u vazduhu, s obzirom da mi je to horoskop, takav horoskopski znak, ali ovaj, vrlo sam realna osoba i nisam od onih što mrze sve što je naše, a vole sve što je iz inostranstva. Da se ogradim i da se razumem u samom startu, ja volim Novi Sad. Volim naše ljude, verujem u ljude, mada je sve više se pokazuje da ne treba da se veruje, čast izuzecima. Ovaj, nisam neki preterani patriota. Zašto? Nisam zato što prosto mislim da nam je država mnogo više uzela nego što nam je dala. Pogotovo mladini, pogotovo novim generacijama. Ja kažem, Titove generacije su, ja kažem, jeste Tito možda i uzimao, ali je i dao narodu, a ovi danas samo uzimaju, ništa ne daju. Ne želim da se sad pretvori u političku debatu, zato što mrzim politiku i uopšte me ne interesuje politika, ovaj, televizor uopšte ne gledam, sem kanala sa životinjama i prirodom. Da, što ste da kažem, da samo iz tog razloga prosto nisam neki patriota, znači ja stvarno volim Novi Sad i volim ljude u njemu i volim život u Novom Sadu, ali i koliko god svi hvale da smo mi druželjubivi, širokogrudi, da volimo da ugostimo, da budemo domaćini dobri, da mislim da su oni tamo još bolji. Znači sad nije ona rekla, kazala, ja sam doživeo to tamo. Znači, vi ovde u prodavnicu kada uđete, nekad nećete da čuti ni dobar dan. A kamoli da vam se nasmeje prodavac. Mislim, ja razumem da je sve to posledica svega ovoga što smo mi proživjeli kao država i kao narod. Razumem da je
da nam je svima toliko već muka i režima i vlasti i politike i okruženja i životarenja u Srbiji, znači i da smo već toliko svi poljuljani sa kompletnom situacijom i stanjem u državi, da ovaj da se to prosto odražava na naš odnos prema ljudima drugim. Ovaj, tako da, da, mislim, vi kad odete kod nas u prodavnicu, to stvarno nekad nećete ni doživjeti. Da vam neko kaže dobar dan, izvolite, šta želite, mogu li nekako da vam pomognem. Tamo to ne može da se desi. Ovde često može da se desi. Znači, ja opet kažem, ograđujem se čast izuzecima, nisu svi takvi. Ali, mahom, složit ćete se sa mnom, kad odete na šalter u poštu, kad odete na šalter u banku, kad odete u prodavnicu za kasu, kad odete u butik, kad odete gde god, na benzinsku pumpu, lupam sad, vas neće dočekati s osmehom na licu. Mahom će verovatno i pomisliti, šta sad znaš da dođeš, ajde kući. Ovaj, opet karikiram, ali stvarno složite se sa mnom da se dešava sve češće i češće. Ovaj, tako da, sam taj odnos, ja kažem, ovde će vas kad uđete u prodavnicu prvo odmeriti od glave do pete i iako oni se skontaju ili smisle u svojoj glavi da ste vi ono kao da ćete doći samo da gledate, vidjet će vas kako ste obučeni, verovatno ste će ni zarezivati 3%. Mislim, što je strašno negde. To tamo nećete doživjeti. Bar ja to nisam doživeo. Znači, možete da uđete u butik ili u prodavnicu ili u autosalon ili u gde god, možete da uđete u papučama, bermudama i majci na bretele, isto će vas uslužiti, isto će se ponašati prema vama kao da ste došli u skockani, u Armani odelo, od glave do pete, i ne znam, da na sebi imate nakit od miliona, miliona evra i šminke i frizure i znači isto će se ponašati prema vama kao i da ste ušli u apostolkama, bermudama i majci bez rukava. Znači, eto, to ja ovde nikada nisam doživeo. Prosto se, ja kažem, osjećate se prosto kao kralj gde god da uđete. I onog momenta kad ste zakoračili u prodavnicu, je neko od prodavaca tu, sa osmehom na licu, uvek. Znači, nije mi se desilo da odem u prodavnicu, u tržni centar, na pumpu, znači, u pekaru, ne znam, gde god da se pojavite, svuda vas dočekaju sa osmehom na licu, dobar dan, kako ste, šta radite, da li vam treba pomoć. Onog momenta, kada vi kažete, ne znam, thank you, I'm just looking, oni se zahvaljuju, okreću i odlaze. Nema da vam dišu za vrat. Nema da vas prate u stopu, slučajno da ne ukradete nešto, jel? Ali onog momenta kad vam zatrebaju su tu opet. Znači, onog momenta kad kažete hello, need help, oni su već ispred vas. I na ništa im nije teško da odgovore, na ništa, da se posavjetujete, da razgovarate, da, ma, šta god, toliko su ljudi prijatni, toliko su uslužni, toliko, i prosto ne možete da se, i vi ne nasmejete. Prosto, samim tim ponašanjem prema vama izmame vam osmeh. Koliko god da ste neraspoloženi, ima to veze i sa suncem, i sa lučenjem sreće, hormona sreće, i sve to toliko pomešano da definitivno se osjećate lepše. Znači, to je ta neka najbitnija razlika i velika razlika između nas i njih. Ja kao opet kažem, koliko god volim sve ovo ovde i koliko god su naši ljudi onako, kogod da dođe od stranaca imaju pozitivno mišljenje o ljudima u Srbiji, toliko ja mislim da mi je tamo još lepše i još prijatnije se osjećam. Drugo, ja mislim i ovde, ono, toliko su već ljudi postali bahati i samovoljni i samoživi, da eto, jedan primjer ću vam samo dati što sam doživeo u tržnom centru, da dete malo, ono, ne znam,
lupam sad, 5-6 godina, 7-8, nije li bitno, bitno je da ide onako, ne zvera uopšte, ne gleda okolo kuda ide, nego zvera u telefon, drnda, igra igricu, vjerovatno, i korača sa mamom koja se nalazi ispred deteta i naleće dete na mene. I sad, 90% slučajeva bi vam kod nas sve po spisku i rekli, konjino, jedne, gledaj mi na dete. Mislim, ako me razumete što ću ja kažem. Tamo se to nije desilo, tamo se ova žena zdala izvinjavati mene što je njeno dete naletelo na mene i što ne gleda i što prati samo telefon i što, mislim, ja sam se već osjećao neprijatno koliko se ona mene izvinjavala zato što je njeno dete naletelo na mene. Tako da, eto, to je taj neki primer koji sam teo samo da vam uporedim, zašto mi se prosto odnos ljudi tamo više svidao nego ovde kod nas. To bi bilo to. Što se tiče, što sam teo da vam kažem, što se tiče samih ljudi, jako puno ima ljudi iz Japana, jako puno ima ljudi iz Kine, jako puno ima ljudi iz Vijetnama. Jako puno, da, to sam da kažem, jako puno žute rase. Jako malo crnaca ima, što sam se iznenadio, mislim da ih ima mnogo više u Evropi, gde god grada sam išao, sam vidio mnogo više crnih ljudi nego tamo. I šta bi još mogao da vam kažem vezano za ljude kao first impression? Ne znam, da, mislim, pa ne, to bi bilo to. Kultura, ponašanja, prosto sve to, da, to sam sve već rekao. I, pa da, mogu bi da spomenem samo cene. Pa, eto, mi smo naišli u tom periodu posle Božića i Nove godine, i prosto trajalo još uvek to veliko sniženje njihovo, koje je stvarno sniženje. Znači, kada za naše uslove, sa našim, u stvari, primanjima, odete tamo i kažete da je nešto stvarno jeftino, onda možete zamisliti koliko je to jeftino. Tako da, definitivno sam kupovao sve što je bilo na sniženju. Definitivno sam kupovao sve ono što kod nas nisam, ne mogu da nađem. A da je pritom na sniženju i da je povoljno. I stvarno sam super prošao što se tiče cena. Znači, i kupio sam i obuće, i odeće, i šminke, i aparata, preparata. Znači, sve živo što sam našao da je na sniženju i da je stvarno povoljno, sam kupio. Tako da, stvarno, kažem, eto, mislim, naravno da je skupio život tamo što se tiče iznajmljivanja kuće, stana, kupovine kuće i stana. Do pre nekoliko godina je toliko drastično porasla cena nekretnina da to svi prosto primećuju tamo i svi komentarišu, da si ranije mogao za, ne znam, 150.000 kupiti, za 80-90.000 kupiti plac, za, ne znam, 150-200-300.000 sagraditi kuću, znači da se košta 400.000, a sada plac ne možete kupiti za 500.000 dolara. Tako da je sve to mnogo otišlo gore što se tiče samih nekretnina. Međutim, mogućnosti su velike. Znači, verujte mi kad kažem da su mogućnosti velike. Znači, bez obzira koliko sve to skupo bilo tamo, vi opet imate mogućnost da to sebi priuštite. Kako? Sama birokratija, sama papirologija, sama to je sve toliko tamo jednostavno, toliko uprošćeno. Toliko, prosto, potrošačko društvo je i tera vas na potrošnju. I samim tim što vas tera na potrošnju, vam i daje mogućnost da možete da dođete do toga da potrošite. Hoću vam kažem da je toliko sve jednostavno, da toliko se možete telefonskim pozivom obaviti, toliko jednim odlaskom u određenu ustanovu, odraditi sve, znači ne treba vam uopšte od druge ustanove da bi došli do nekog kredita, do nekog papira, do nekog, mislim, sve vam je toliko je život jednostavan da ja vama ne mogu opisati. Mislim, i sami znate, i sami ste svesni da ovde u Srbiji gde god da krenete bez, uvek vam fali još jedan papir, što bi rekla Šalteruša, uvek vam nešto ne valja, uvek morate čekati neki red, uvek morate
gomilu papira doneti, skupiti, potpisa, overa, mislim, užas, jedan, to je nešto činjenica što mi najviše smeta u Srbiji, je da je došao 21. vek, da se, 21. vek, da se sve radi kompjuterski i da opet sve toliko dugo traje. Oni kao i da dalje da radi sve to peške. I pored kompjutera, kao kompjuter s kojim stoji za ukras, kao eto imamo mi kompjuter, ali ćemo ipak mi ovo raditi peške. Duže traje, bolje, sigurnije. Tako da, da, koliko god je sve to tamo skupo, sve vam je priuštivo. Znači, sve možete imati. Znači, možete kupiti kola na kredit, možete zato što ćemo dobiti kredit. Znači, jedino uslov jeste da imate stalan posao minimum 3 meseca. To vam je jedini uslov. Ništa drugo vam ne treba. Nijedan papir, nijedna potvrda, nijedna overa, nijedna... Ma, ništa vam ne treba. Znači, bukvalno imate posao, imate redovnu platu, nije bitna kolika. Možete imati 5 miliona evra, možete imati 500 evra, dolara, to jest, znači nije bitno. Bitno je samo da imate redovna primanja. Možete kupiti kuću na kredit, možete kupiti plac na kredit, možete kupiti kola na kredit, možete kupiti namještaj na kredit, možete kupiti sve na kredit. Jer prosto se tako živi tamo. I to bi bilo to. Ja mislim da nisam ništa preskočio, znači i to što sam htio da vam kažem o cenama i prosto mogućnosti življenja u Australiji, ovaj, je to je ono što su neki moji prvi utisci, my first impression, ono što sam, kako sam ja doživeo sve to. Da, eto, i ako neko planira slučajno, a u mojoj struci da ide za Australiju, ovaj, sam se i što se toga tiče raspitivao, to ću još samo ukratko da vam kažem, da vrednuju naše diplome i vrednuju naš radni staž. Znači, ja ovde se bavim ovim poslom već 20 godina i to tamo će poštovati, znači neću morati da budem kao početnik ponovo, nego prosto ću već biti kao ono svršen frizer, što bi rekli, i šminker. Ako ćete da radite za nekog, diplomu ne treba da, ne morate ništa više da polažete tamo, znači morate da imate znanje naravno engleskog jezika, i da prevedete samo vašu diplomu na engleski jezik. To je sve što vam je potrebno da bi radili kao, da bi radili u našoj struci u Australiji. Ali, ako budete želeli u nekom momentu da otvorite salon, ćete morati onda završiti nešto. Sad, to tačno ne mogu da vam kažem, pošto nisam upamtio, ali nešto ćete morati da položite da bi imali taj neki njihov papir, sertifikat koji traje 6 meseci, to sam zapamtio. Tako da, dok se zaposlite kod nekoga u salonu, tih 6 meseci možete iskoristiti, em radite, zarađujete koji dinar, em se školujete, završavate taj papir, i u bilo kom momentu kada odlučite da vam je dosta da radite za nekog i odlučite da ćete da to otvorite svoje, imat ćete prosto taj neki papir i moći ćete to da uradite. Tako da, eto, još jedna olakšica u inostranstvu. Eto, nadam se da vam nisam jako bio naporan, nadam se da vam je bilo sve ovo zanimljivo. Ako imate bilo kakvo pitanje, a ja se nisam možda setio da kažem ili da upišem, pa da vam prenesem, slobodno pitajte, rado ću odgovoriti na bilo koji komentar ili pitanje. I eto, da, nadam se da vam je sve ovo bilo zanimljivo, da sam uspio da vam prenesem bar malo svega onoga što sam ja doživio i kako sam ja doživio sam put u Australiju i sam boravak u Australiji. Ljubim vas, vaš Deki, vidimo se u narednom videu.